Ja još nisam primetio problem u ovome, da, na sebe. Koji su ovde rođeni i okolini, savršeno. Sve za druge ne znam. A ko što neće biti tolerantan kad u kući svojoj svaki ima to, je li tako? Samo su malo hladni. Nisu ovako komšijski ovako raspoloženi, da se malo, Ko u našoj Bosni, mi smo iz tamo. Bosne, volila bi da se malo pijemo više kafu. A što se tiče toga, pa ja ne vidim da nikome smeta, ja još to nisam videla.